A vidimo se, sine. Šta ti gledaš, bem ti majku? Ideš u kurac. Gle ovi šabani dole. Ideš u kurac. A tebi ću tu cigaru nabim u dupe. Ajde bre, polazi. Ba, idi po kosku kuće jedno. Aj polazi. Izdeš mi kobas. Ma ulazi unutra, bem ti mamu. Šta si rekao? Bem ti majku, ja tebi brkatu. Ideš u kurac. Kurac. Šta je ovo, bre? Kakav je ovo čobanin? Vidi što pljuge ima. Vidi čopike. Mamu ti jebem pičku. Šta si ti? Gdje si, cigane? Nemoj ti meni cigan, ja sam dobar čovjek. Meni mama kaže da uvijek koji su dobri ljudi treba da se gledaju i naš. Možda uzmiš moje cigare kad hoćeš, moja mama kaže da je najbolje jelo papara. Znaš, pa reko možeš mi kuvaš paparu. No da, nek ti mama kuva poparu, a ja ću da ti kuvam kobas za doručak. Šta? Kažem, ja ću ti kuvam kobase za doručak, mamu ti jebem. Mamu ti jebem. Da. Slušaj, sine, nemoj da si bio bezobrazan i nemoj da me drukaš. Znaš šta, ima svakoj cigari ti nađem u džepu, kao i ovu što se sad uzo ima ti nabijem u dupe, bre. U dupe, pička ti materina, evo.